За најефтиније коинци за FIFA Mobile, FIFA 18-19, NBA 2K18-19 и за разне остали игрице посетите сайт 5mmo.com, линк е во опису видеа. Такође во опису свакој клипа имате 5% купон код STEX за куповину. Поздрав свима и добродошли у нови клип на каналу. Нове трансфер вести или вести око Кристијано Роналдо се појавиле ових дана и да, мало е чудно, светско првенство је току и ово су ствари које тренутно нису у плану. Ali kad je jedan od najboljih igrača trenutno na svijetu u pitanju, da i tekako je ova drama u prvom planu. Svi znate o čemu se radi Ronaldo i Real Madrid, šta se tu sve dešava, šta je novo, šta, kakve su nove informacije. Znači, kao što sam pre rekao u prethodnim klipovima o Ronaldo, kada nešto novo izađe, ja ću da vas obavestim u klipu i zašto su nove informacije. A razni mediji u Španiji pišu da Ronaldo ne ostaje nikako u Real Madridu. Sad sam to, ja mislim, napomenuo već u prošlom klipu, da su male šanse da ostane, da su male šanse, ali on opet, niko, apsolutno niko, čak i ja ne verujem, a i visina vas, da Ronaldo neće nekako dodati to, da to nije njegova stvar, da nije to njegov način, fazon ili kako god, ali a Ronaldo je dobio obećanje od Florentino Pereza da će da dobije ugovor vredan 40 miliona kao Messijev ugovor. Trenutno Ronaldo zarađuje 22 miliona, ako sam u pravu, ja mislim da jesam, da sam to pogodio. Neymar zarađuje 32 miliona ili tako nešto, otprilike kada se oduzme porez i sve to, znači ima 32 čista miliona. I Ronaldo je hteo taj ugovor koji, znači, ima Messi trenutno u Barceloni. Obećao mu je Florentino Perez da će taj ugovor da dobije, ali na kraju od toga neće da bude ništa. Ronaldo je, znači, rekao sam agentu šta hoće, šta želi, i posljednje informacije su da je Real Madrid odbio taj ugovor i da im ne pada na pamet da mu ponude toliko para. A jedan izgovor je da ostali igrači neće budu zadovoljni, a da će to da stvori problem u ekipi, da neće bude hemija ista kao i pre, ali opet Ronaldo je donao toliko toga Realu, a kako može Messi sa njegovim saigračima, tako može i Ronaldo. Ja mislim da to nije neki, da kažem, izgovor, ali dobro, mislim, tako su informacije, tako da stvarno nemam pojma, ako je jedan od najboljih igrača trenutno, ako je donao klubu toliko, Real Madrid je jedan od najbogatijih klubova na svijetu, zašto da mu ne date tolike pare? Mislim da je čovjek zaslužio. Tu je toliki niz godina donio Ronaldo Realu mnogo toga i zašto da mu ne daju te pare. Znači, ovo mi nekako i tera, ono, gledam kao da tera inat nekako Pereza da mu ne da taj ugovor. Obeća mu je i zbog toga Ronaldo hoće da ide iz Reala. Tu je posljednja informacija, pišu, opet kažem, imat ćete i u klipu screenshotove, znači novina iz Španije koje piše, znači o tome se trenutno radi i o tome se priča. Već da se time da se bavim nekih nedelju dana kasnije. Tako da nam ostaje da čekamo nedelju dana, još nekih nedelju dana, pa da čujemo neke nove informacije što se tiče toga. Opet kaže, svetsko prvenstvo je toliko, ali Ronaldo izgleda kao da vrši pritisak na upravu da mu ponudi toliki novac. Vidjet ćemo od čega će i stati sve od toga da bude. A vi pišite dole u komentarima vaše mišljenje. Ova situacija mi se čini nekako, ne znam, preterana. Može Real da onako ponudi ugovor Ronaldo da ostane, ali nekako čini mi se kao da neće ili da traži da spusti cijenu Ronaldo, nema pojma neko cenkanje, ali opet to nije kraljevski, to je neko moje mišljenje, dakle čovjek ugovor zaslužio toliki ugovor i to je apsolutno to, kad može Messi da ima toliki ugovor i da njegov ugovor ne stvara neke probleme, njegov ekipi može tako i kod Ronaldo, jednostavno to je to. Pišite mi vi vaše mišljenje dole u komentarima, hoću ja to da čujem. Neko ovim potezom je onako Real potvrdio da neće mu ponuditi ugovor, jednostavno neće mu dati 40 miliona, ali vidjet ćemo šta se na kraju toga svega da bude. Tako da ostanite uz kanal, ovdje ostavite like ako hoćete dalje tačnih informacija i brzih informacija što tiče fudbala, najnovijih informacija. I obavezno stavite subscribe na kanalu da bi ja izbacivo ovo što češće, da biste vi bili upućeni u sve. Tako da eto, to je što se tiče ovog klipa, nadam se da vam se svidio, a mi se vidimo u sljedećem.